Nalazimo se u školi jahanja Bela griva. Sa nama je klub Bela griva, da. Konjički klub Bela griva u Ritiševu. Tako je. Sa nama je Danijela koja je instruktora, a okolo vidimo i manju decu koja jašu. Od kad funkcioniše škola Bela griva i koje je pravo vreme da deca krenu? Kad je to najranije period? Pa Konjički klub Bela griva postoji već 8 godina. I 8 godina aktivno se bavimo. Znači školicom jahanja, aktivno dolaze deca na treninge. Najbolji period za decu je za početak škole je 7. godina. Od 7. godine pa na gore. Međutim, dolaze i mlađa deca, ali sa njima onako ide neka lagana škola. Upoznavanje sa konjima, sa opremom, ponašanje i tako. A koliko imate konja i kakvi sve postoje konji? Za školu jahanja ovde trenutno imamo 4 konja na raspolaganju. Jedna je upravo ovo što je sad unutra, ona je za manju decu do 12-13 godina, poni konj, zove se Mila. I imamo 3 veća konja koje su za stariju decu, odnosno za veću decu. Sa njima radimo. A da li ima u Vršcu i okolini odziva i vole li deca da jašu? Vole. Vole. Vole, ali moram da priznam da više mi dolaze ženska nego muška deca. Zašto? Ne znam. Vole da jašu i dolaze. A u okolini, pa konkretno odavde iz sela mi niko ne dolazi, ne znam zašto, ali iz Vršca. Uglavnom iz Vršca. Dolaze mi čak nekad deca iz Pančeva. Šta je važno kod tih prvih koraka? Osim da deca vole konja, mislim da je to... To da kažem. Da. Važno je ljubav, važno je da imaju srce, da se ne plaše. Ovo sve ostalo se nadograđuje. Sve ostalo se uči i uči se godinama. Znači, jahanje je takav sport da se uči godinama. Pa kao i svi ostali sportovi. Ništa ne može na brzinu i za kratko vreme. Kako mogu da vas nađu? Deca i roditelji koji su zainteresovani. U Ritiševu jeste, bit će i web prezentacija. To ćemo o tom potom da obavestimo sve naše sugrađane. I broj telefona isto koji ću vam dostaviti. Tu smo. Hvala ti.